Imaš pravo na bezbedno okruženje, koje zavisi i od tvojeg ponašanja. Nauči da vodiš računa o svojoj bezbednosti i sigurnosti. Ne igraj se sa utičnicama i ne ubacuj prste ili druge predmete u njih. Vodi računa da zatvoriš slaganu kada ti voda više nije potrebna. Ne igraj se sa šibicama ili upaljačima i ne dovodi ih u kontakt sa papirom ili tkaninama. Ako dođe do poplave, požara ili povrede, odmah zatraži pomoć odraslih. Navedi tačnu adresu mesta gde se desila nepogoda ili nesreća. Pomoć će ti vrlo brzo pružiti vatrogasci, policija i hitna pomoć.